Ekipa, veliki pozdrav iz Londona, moram vam nešto pokazati. Moram vam nešto pokazati, znači ovdje sam u hotelu na izgled. Ono, hotel ko svaki drugi, sve super, sve pet. I nešto mi je upalo u oko, jedan detalj. Ja se malo zagledam kad ono stvarno. Evo, da ne bi neko rekao da sam izmislio, znači hello i gore to the moon. Mislim da mi je ovo bio znak da krenem lagano dokupljivati. By the way, veliki pozdrav svima, vraćamo se uskoro u normalu s kanalom Kripto teme. Biće još sadržaja, objavljivat ćemo svašta, rokat ćemo, ne mislimo stati, ali eto, ovo sam vam stvarno morao pokazati. Da li je to signal? Napišite mi u komentar što vi mislite, je li to signal? Vidimo se uskoro.